se 20-ak i kusur godina znam, još dok je on mnoge hitove pisao, ali se pripisivalo onom Radetu Vučkoviću, isto našem Niškom, da. U Šumlije, a ovaj je odavde, Nišlija. Ali dobro, isto ime, isto prezime, pa su tako i ovaj, za one hitove koji su bili Radetovi, misli da onaj Vučković, onaj žive u Beogradu, ovaj žive u Nišu. Pa i ovaj živa posle u Beogradu, radio je u Beogradu, ali tako, no. Ovaj, verovatno je bio tip ovakav kao što sam ja, pa nije baš nešto voleo mnogo da se eksponira. Zato je sad ovde jedan od urednika, yes. Ja ga pozdravljam puno. Rade žive bio i samo produži dalje. Hvala vam puno. Ovo je baš bilo onako uz kaficu, lepo ćaskanje, drago mi je da ste nam došli, doneli nam splavove, ludnicu i sve ono što ide zajedno sa vama. I ja ne znam šta ćete sada da nam otpevati. Pa evo, ja ću jednu Tominu pesmu koju izuzetno volim, ja volim u stvari sve Tomine pesme. Ovaj, pa neka to bude Dva smo sveta različita, znam da to obično ovaj, ženski svet voli, naš Pazanić. Yes. Može, hvala vam. Novica Zdravković, Dva smo sveta različita. Kiše padala, a ja sam plakao za njom.